kako Luča radi, kako deluje. Luča T8. Luča T8 aparat. Luča T8. Luča T8 aparat, Šumanova rezonanca. Koji je zapravo uticaj Šumanove rezonance? Deluje izuzetno na moje dete, na moju kompletnu porodicu. Ta energija, taj osjećaj zahvalnosti. Moje iskustva su fenomenalna. Morala sam da uzmem 2 luče da imamo u porodici. Deo Luča T8 zajednice. Luča je odradila svoj interval od pola sata. Luča je uređaj koji povisuje frekvenciju ljudskog tijela. Prestala sam da se budim umorna. Primetili smo ogromne napretke u deci sa autizmom. Mene Luča uzemljuje. Molim vas da se predstavite i kažete više o sebi. Privilegija je poznavati te. Ja se zovem Aleksandra Kitanović i jedna sam od osnivača kompanije Generator 888 i jedna od idejnih tvoraca ovog našeg Luča T8 proizvoda zajedno sa Dejanom Ilićem. Pre tačno 3 godine do mene je došla informacija o Šumanovoj rezonanci kao jako bitnom faktoru za život na planeti Zemlji. Momentalno sam dobio inspiraciju i nadahnuće da jednostavno treba nešto da radimo na tu temu i stvorila se jedna čitava šira slika koja je u tom trenutku izašla iz mene i koja je bila onako inspirativna i nadahnuta i jednostavno delovala je kao istinita, kao prava, kao nešto što treba uraditi u tom trenutku. Svi koji su bili prisutni su rekli, wow, da, to je to ćemo da uradimo i to smo i krenuli da radimo. Pošto se ja bavim matrici i povratku, matrici integrisane mudrosti kroz algoritam Tesla, a činjenica da Dejana zna malo duže i iz nekih drugih poslovnih voda, radili smo konsulting, onda su mi se oni prišli i obratili i to je bilo 2019. na 20. Pozvali me da radimo zajednički projekat Luče u smislu strateškog pozicioniranja Luče na mapi sveta. Ja tada krećem Tesla Square serijal, Luča dolazi da gostuje na Tesla Square serijal i tako 4 kontinenta krećemo iz Beograda, sa Beogradom u srcu i sa Lučom koja obasjava. Imamo preko 3000 korisnika i rekla bih zadovoljnih korisnika. Prva i osnovna stvar gde se pojavljuje benefit jeste depresija, anksioznost, nesanica, koncentracija i bilo koji drugi upalni proces, kao što je recimo glavobolja, migrena, diskus hernija. Imali smo fantastične rezultate, recimo kod ekcema, osobe koje su dolazile kod nas, koje su imale krvave šake, sutradan bi prestajalo to krvarenje i posle par dana bi i nestajao ekcem. Tako da možda ni ne znamo sve, da kažem, benefite koje Luča može da pruži. Primetili smo ogromne napretke u deci sa autizmom. Da, to je jako bitna informacija, zato što roditelji dece koje su uzeli, koji su koristili aparat, zovu i zahvaljuju se i kažu da su, kaže, mi kada bi videli pomak od 0,001% bili bi prezadovoljni, kaže, ovo je nešto što je nama potpuno promenilo život što se tiče te dece. To je, znači, rekao sam, kod dermatitisa i izvanredni su rezultati kod ekcema. Ekcem koji se povukao konkretno kod jedne žene bukvalno za 2 dana. A 11 godina, recimo, imala taj problem sa ekcemom. Tako da je u suštini širok spektar stvari na koje deluje. Ona je takva kakva jeste i bez Šumanove rezonance mi definitivno više ne možemo da funkcionišemo. Ne nosim je više čak ni preventivno, ujutro i uveče apsolutno je non stop sa mnom, čak ne mogu ni da izbrojim u toku dana koliko je upaljena, tako da ona je zaista postala ovako deo mog života. Sve je energija, sve je frekvencija. Kao što naša planeta Zemlja ima svoje magnetno polje, da ga nema ne bi je bilo u sekundi, jeli? Tako isto imamo mi svoje bioelektromagnetno polje koje nas štiti i transformiše. Drugi vid transformacije i odbrane su upravo te naše čakre. Sve te frekvencije u ovom slučaju su prevedene u boju, veličinu, oblik, intenzitet, da možemo zapravo da analiziramo kako trenutno izgleda naše biopolje, u kakvom je stanju. Sad mi kažemo aura, to je reč koja je davno uvrežena
stara preko 5000 godina, u prevodu sa hebrejskog znači svetlost, što bi rekla nauka, to je bio elektromagnetno polje, zapravo koje ima tu zaštitnu ulogu i poenta i takvih proizvoda kao što je luča, kao što je to, da pojača naše biopolje, a onda posle svaka naša ćelija zapravo dobije tu frekvenciju koja je potrebna da funkcioniše onako kako treba. Ja moram da kažem da sam ja neko ko zaista nije imao nikakvih fizičkih, odnosno zdravstvenih problema, ali to svakako ne znači da mi Luča T8 aparat nije pomogao. Šta više, njegove benefite sam osetila odmah po prvom stavljanju, iz prostog razloga što nas ovaj aparat povezuje sa planetom na kojoj živimo, na taj način što emituje prirodne frekvencije magnetnog polja naše planete. Prvi put kada sam videla da moj sin je stavio luču oko vrata i posle 8 godina otišao da spava sam u svoju sobu, ja sam shvatila da tu nešto postoji. Kada bi neko pitao vas šta je to Luča T8, kako biste odgovorili? Luča T8 je elektromagnetni uređaj koji stvara i emituje Schumannovu frekvenciju od 783 Hz. To je jedna onako najjednostavnija rečenica, a inače dr. Predrag Dugalić i fizičar Miran Rajković će mnogo više reći o svemu tome. Pomenuli ste da u holističku medicinu ulazi ta kvantna medicina, aromaterapija, homeopatija, akupunktura i druge. Gdje biste tu svrstali uređaj Luča T8 i kakav on ima uticaj na naš organizam? Luča T8 jeste pre svega generator jednog neionizujućeg zračenja koje vuče neku frekvenciju putem svetlesnih elektromagnetnih talasa frekvence 7,83 Hz, poznate kao Schumannove frekvence, i kao tako predstavlja bi neki kvantni uređaj koji služi za održavanje homeostaze i energetskog balansa našeg organizma, samim tim postičući i jačanje imuniteta našeg organizma. To je jedna mala sprava koja je za nas koji je nosimo sa sobom postala deo naše svakodnevnice i lakše mi je kada odemo u grad i zaboravim mobilni telefon koji mi je nekako generator negativnih impulsa, svih onih poziva stresnih koji se dešavaju na njemu, ima tu i pozitivnih naravno, nego kad ostanem bez luče. U tom periodu, pre 4 godine, ja sam imao problema ozbiljno sa kolenom, sa meniskusom, gde nisam mogu da ispravim nogu 6 meseci. Imao sam magnetnu rezonansu, sam radio 2 konsultacije da moram da operišem koleno, da moram da operišem meniskus i zakazana mi je bila operacija. Peđa mi je rekao, pročitaj, informiši se o luči, Schumannova frekvencija, stavi na bolno mesto. Ako veruješ, vidjet ćeš promene. Ali bukvalno govorim vam istinu, 4 dana ja sam non stop držao ovo uključeno, držao na bolno mesto, na kolenu, s jedne strane, s druge strane. I posle 4 dana ja sam stao na noge. Ali bukvalno. Onda sam okrenuo doktora i rekao da pomeram za 3 meseca operaciju kasnije, da odlažem, da nisam u stanju da dođem jer sam zauzet. I tu operaciju sam pomerio i nikada nisam operisao koleno i od tada bukvalno nemam nikakvih problema. To je bio moj prvi susret sa lučom. A još jedan aspekt iskustva koji je jako interesantan bio, to je iskustvo upravo sa životinjama. Primetio sam da životinje, konkretno recimo, pošto sam testirao na psima, koji su recimo bili u dubokoj anksioznosti, kada se recimo dešava grmljavina, kada krenu da budu anksiozni, da se plaše, da to je išlo do te mere da maltene moraju da piju lekove za smirenje. Kada sam im dao Luča T8 uređaj, rekao sam ljudima, probajte kada se desi ta situacija, ljudi su ga koristili i potpuno su ostali u šoku da su životinje posle 2 minuta korišćenja potpuno došle u balans i potpuno su se smirile. U prethodnih 5 meseci, koliko sam koristila Luča T8 aparat, osetila sam pre svega prijatne, a zatim i okrepljujuće promene. Najviše od svega me je oduševila činjenica koliko imam psihičke energije više na raspolaganju, koliko se odmornije tokom dana osjećam nego pre nego što sam koristila ovaj aparat. Iako sam neko ko nema hronične bolesti i nije podložan padu imuniteta,
ovaj aparat me zaista, mogu slobodno da kažem, ojačao, kako mentalno, tako duhovno, zatim i fizički. Imam mnogo više snage, mnogo više energije i mnogo više motivacije. Moje ime je Mihael Zen, tvorac sam Zen i Life tretmana i Luču koristim od 12. mjeseca 2020. godine kada sam je dobio od predivnih ljudi i prijatelja iz Luča tima koji su je i osmislili. Luča je uređaj koji povisuje frekvenciju ljudskog tijela i samim time uvodi u Schumanovu rezonancu, odnosno onako kakva je bila do prije 20 godina konstantna na Zemlji, od 7,83 Hz. Ta frekvencija kada je ljudsko tijelo preuzme potiče samo iscijeljujuće procese zbog čega se osjećamo zdravi, snažni, lucidni, kreativni i mudri. Općenito je utječe na aktivaciju pozitivnih podsvjesnih programa koji onda kreiraju pozitivne događaje u našim životima. Vidite, mi sve to kod nas doživljavamo kao seriju materijalnih stvari, kao seriju materijalnih objekata, međutim, suštinski gledano, kao što je Tesla rekao, sve u svemiru je sačinjeno od vibracije i od frekvencija. Tako. Znači, praktično sve je u stanju nekih, to su neke male, sitne čestice koje vibriraju i koje čine koje se udružuju te neke kompleksne oblike koje mi znamo. U tome suštinski posmatrano, mi smo u stvari vibrirajuća polja. Znači, današnja fizika kaže da ne postoje čestice, da ne postoje talasi, u stvari postoje polja koja vibriraju i koja se preklapaju. Tako da, suštinski gledano, i mi smo frekvenca, i mi smo to treperenje, to su takozvani hercijanski talasi, tako, oni imaju svoju frekvencu. Naravno, postoji druge vrste talasa, mislim, skalarnih talasa, to sad nije predmet ove priče, ali generalno mi možemo sebe da posmatramo kao talas, kao frekvencu. Možete li nam nešto više reći o fizičkim osnovama Schumannove rezonance i koji je zapravo uticaj Schumannove rezonance na ljudsko tijelo, na organizam? Schumannova rezonanca je sigurno jedna od najvažnijih uticaja koje postoje na život i na zdravlje čoveka. Sama Schumannova rezonanca je elektromagnetni talas koji se javlja u šupljini između površine Zemlje i ionosfere. Ionosfera se prostire na nekoj, odnosno na visini od otprilike 90 km iznad površine Zemlje, pa ide sve do nekih 300 km. I to je u suštini skup neelektričnih čestica, elektrona i iona, koji čine jedan plazmeni sloj u suštini, koji štiti Zemlju od štetnih uticaja kosmičkog zračenja, ali omogućava sve vidove komunikacije koje postoje na Zemlji. Profesor Winfried Otto Schumann sa sveučilišta u Minhenu. Tog dana držao je nastavu o elektricitetu. Kako sfera unutar sfere stvara električnu napetost. Na posljedku i frekvenciju. Profesor im je rekao da zamisle Zemlju kao jednu sferu, te ionosferu kao drugu. Zatim zadao da izračunaju napetost koja nastaje između njih. Nevjerovatno kao što je izgledalo i Schumannu. Naš planet ima puls. Puls Zemlje, Schumannova rezonancija je bila tačno 7,83 Hz. Da, ako uzmeš dve viljuške iste frekvencije i udariš jednu od njih, onda će i ona druga početi da vibrira. Viljuška može da rezonira i ako joj uputiš vibracije putem elektromagneta. Kao na primjeru za zvučne viljuške, tako radi aparat Luča T8. On emituje puls prirode, puls Zemlje, blagotvornu Schumannovu frekvenciju od 7,83 Hz. Kada prislonite aparat na bilo koji dio tijela, vaše tijelo prepoznaje tu frekvenciju i počinje proces rezonance, odnosno proces samoisceljenja. Kasnije su išli slučajevi za slučajeve i sada, ono što je mene uvek interesovalo, to su, što kažu ljudi, one neverne tome. Znate ono, to su gluposti, to je već kako pričaju. I otprilike sam uvek gledao takve ljude na takvim ljudima da radim istraživanja.
gde sam gledao upravo ta neka akutna stanja. Primer, recimo, koji smo baš u urgentnom centru, žena koja je došla tu, koja je 4 sata imala nesnosne bolove u predalu želuca, ja sam onako posmatrao i u jednom trenutku ona je sela pored nas, valjda je to tako i trebalo da bude, gde smo pitali da li bi probali neki aparat, mislim da će biti bolji, ona pitala šta je to, pa mi smo je pokazali, ona kaže, molim vas, to su gluposti, to sklonite od mene, gde njena drugarica, kada je primetila to, insistira na to da ona to uzme, i onako i ona iz tog nepoverenja, ja sam njoj rekao, gospođo, evo ja vadim telefon i uključujem štopericu. Ja vam garantujem od 3 do 5 minuta vaš bol će da prestane. Ja vam molim vas, to nema šta. I na kraju ona uzima to, stavlja na sebe, pušta, ja stvarno uključujem, i sećam se 3 minuta, 48 sekunda, žena kao oparena ustaje sa stolice, šta ste mi ovo dali, šta je ovo, pipa se, gleda se, boli me, u stvari ne boli me, šta, da, na kraju su je prozvali, imala je kamenje u žuči, je nešto bilo, uglavnom, tada sam video da se procesi definitivno dešavaju u organizmu, pričamo o suštini. Znači, definitivno je to nešto što daje efekat. Spomenut ću još jednu lepu stvar, da je ovo orah. Inače, orah je simbol inteligencije, mudrosti i znanja i da sve što smo radili smo sa određenom simbolikom. Luča je svetlost, T8 je Tesla i 8 beskonačno. Tako da, hvala ti, dragi Leone, sa svetlošću, jer ti stvarno jesi svetlost i jedan divan primerak osobe koja zna da živi u prirodi, koja zove nekako prirodu i priroda se vraća tebi. Tako da hvala ti što si inače i naš ambasador i što dišeš sa nama. Na ovoj terasi parohijskog doma Topčiderske crkve, gde sam se ja prvi put i sreo sa Lučom. Imao sam veliki problem sa leđima, naime, neki nezgodan položaj ili šta se već desilo, nije ni važno. U svakom slučaju ja sam ostao kriv, potpuno povijen, skoro do zemlje. I tako sam pokušavao da to rešim nekoliko dana na neke, ajde da kažemo, nekonvencionalne metode, ali ništa prosto nije pomagalo. Tog dana je bila liturgija, bili smo ovde svi zajedno na ovoj terasi. Ja zapravo nisam mogao ni da hodam, ni da stojim. Jedino mi taj pogrbljeni položaj odgovarao gde najmanje boli. I zapravo sam seo, jer je to položaj koji mi na neki način prija. A do mene je seo brat Deki, koji je rekao šta se desilo, ja mu objasnim, to je neki problem sa leđima, ne znam. On kaže, pa evo ti Luča. Ja sam naravno znao za Luču, Deki i ja se dugo znamo, ali to je bio prvi put da sam je zapravo uzeo u ruku. On je aparat uključio, stavili smo ga direktno na mesto bola i mi smo nastavili da sedimo, da pričamo. Luča je odradila svoj interval od pola sata i nakon toga po prvi put u tih nekoliko dana ja sam jednostavno ustao. Ja sam bio u čudu. Na grafikonima vidimo zapravo kako je vaše najčešće energetsko stanje poslednje vreme. Ovo što vidimo, zapravo posmatramo tu i na ovom slajdu kako sad izgledaju vaši energetski centri. Ne sad stalno, nego ja sam zadržala sliku. Najčešće poslednje na solarnom pleksusu. On jeste tu na 40%, ali gledajte, ova druga čakra je na 10%, grlena čakra na 20%, srčana na 20%. Treće oko, znamo da je vezano za maštu, viziju, imaginaciju, ali tu je intelekt, tu je mozak, tu su ideje. Neki 50% široko aurično polje, najčešće u poslednje vreme. I tu je neki prosek, ajde i veče i energija dana su već u padu i sigurno se svašto preko dana već imali nekog smora. Šta bi bilo 100%, to je na neki 1,5 metar oko nas, pola metra iznad glave, ispod stopala, kod vas je tu neki 50%. I sve je to promenljivo, ali ovo je, kažem, najčešće.
Ovo što vidite ovde, to je nivo relaksacije, psihofizički, odnosi se na psihofizičku relaksaciju. Trenutno je, ajde na nekoj proseku nekom i na dnevnom nivou to je promenljivo. Dovoljno da se čovjek naspava, najede, odmori, da se sklone ljudi koji ga smaraju, pa je dobro. I sad da vidimo šta se događa. Evo, već se događa nešto. Aura je već na 60%. Sve čakre počinju da rade, da ferceraju, evo je već ovde na 90%. Ono što se događa je prvo aura počinje da radi svoj proces samoregulacije. Sve ovo što vidite zeleno je zato što srčanoj čakri nedostaje zelena. Pogledajte gusta, podiglo se nivo relaksacije, smiruju se ovde emocije, aurično polje već široko. Čim se podiglo to aurično polje, to je već prostor za transformaciju i gledajte kako sve ovde skače. I ovo je fantastična stvar. Evo ja sam sad zaustavila, možete skloniti ruku i prosto da vidite kako to trenutno deluje. I kad čovjek vidi da je lučo, da je bilo šta drugo, onda kaže joj čoveče koliko ovo košta. Istražujući šta je to novo na tržištu, pronašla sam Luču, upoznala sam se sa Luča timom, ušla sam u to kako Luča radi, kako deluje, nabavila sam sebi i svojoj sestri i onda sam postala od nekoga koji je bio zainteresovan, postala sam korisnik. Nastavila sam Luču da koristim narednih godinu dana i pomogla mi je u različitim mojim nekim privatnim, emotivnim, zdravstvenim situacijama, pomogla ljudima bližnjim oko mene koji su imali jako izazovne periode, imali su oboljenja koja su bila jako teška, između ostalog i kancer. I na taj način se kroz korišćenje Luče zapravo pokazala i njeno dejstvo i efikasnost u tome da ublaži bolove, umiri upale, izbalansira, podigne vibraciju, u zavisnosti od toga zapravo u kom se mi trenutnom stanju nalazimo i od toga šta je nama u tom momentu potrebno. I nakon korišćenja Luče od korisnika do saradnika sada imam to zadovoljstvo da budem deo Luča tima. Moje ime je Miša Stojčić, koristim aparat Luča T8 već nekih 2,5 meseca. Moje iskustva su fenomenalna, jako brzo aparat već deluje na naš organizam i pomaže mi da sve svoje svakodnevne obaveze rešim lako. Imam više energije za sve svakodnevne izazove i za život ubrzani život u velikom gradu. Svetlost, spokoj, smiraj, mir, dobar san, ljubav, mnogo davno, još dok je bilo u povoju. Prvi susret je bio spektakularan, to mi može Sandra da priča. I onda sam čekala 5 godina kasnije da bude ovo, da izgleda ovako i da imam to konačno kod sebe. Nije prošlo ni 10 dana, mi smo već bili spremni da krenemo i krenuli smo po Srbiji da se vozimo od radionice do radionice, da dođemo do informacija gde bi mogli da proizvedemo sve potrebne delove da bi dobili, formirali naš aparat. Kad nismo znali na koju stranu da krenemo, pojavljivao se neko nov, baš taj koji nam je trebao u tom trenutku i jednostavno mozaik je počeo polako da se slaže. Nije bilo lako, ali je bilo jako inspirativno, jako nadahnuto, jako zanimljivo, edukativno i za nas je to bio pravi jedan pokretač jednog novog života u kojem smo se našli. Mi stalno govorimo o tim uzrocima i posljedice. Ja kao neko ko živi Teslu više od 30 godina, taj uzrok i posljedica koji je kosmički princip jako bitno razumeti i na ličnom planu. Znači ono što sam i govorila tokom dana jeste taj energetski čovek, znači reaktor, transformator, generator. To Luča radi. U tom procesu da vi od jednog reaktora, u smislu čoveka koji samo reaguje na određeni trenutak koji se desio, da li ga isprovocirao, motivisao, inspirisao, znači kako god, do toga da to umete da transformišete na nivou svesti, a onda i da sami generišete te zrake prelepog svetla, to je za mene Luča. Luča je jedan aparat koji simbolički može jako puno čoveku da pomogne, kako kroz samo funkcionisanje, znači tog impulsa koji vas prosto usklađuje, balansira sa planetom Zemljom. Moje ime je Milica Rada Tešanović, ja sam NLP trener, intuitivan success coach, praktičar energetske psihologije, reiki, healinga i theta healinga.
poslednjih 2 meseca aktivno koristim Luča T8 aparat. Šumanova rezonanca mi je itekako poznata i poslednjih 17 godina, da kažem, negde se provlači kroz moj lični rast i razvoj. I kada sam pre godinu dana videla da smo dobili na tržištu jedan tako praktičan aparat koji pritom estetski izgleda mnogo lepo, što je meni takođe važno, i da mogu da ga nosim oko vrata od ujutro do uveče, samo sam poželjela i rekla ja ovo želim da imam. Ono što me jako obradovalo kod Luča T8 aparata jeste ta praktičnost, što možete u svakom momentu sa sobom da je nosite, što možete da je delite i sa drugima ako vidite da je neko u disbalansu, pošto ja verujem da je sharing is caring. I treća stvar jeste što imate punjač kao telefon i možete u svakom trenutku da je napunite. Luča je uvek tu i nekako ume da me izbalansira i da me smiri, a onda je taj večernji deo gde je jako interesantno kada ti posle cijelog radnog dana hoćeš da se smiriš, a i dalje ti glava radi i dalje nekako pokušavaš da ostaviš nešto i za sutra, onda uključim Luču i baš onako mirno spavam, više puta i spavam sa njom. Nekako sam istovetno kao i sama Luča, volim preventivu i dosta stvari radim na sebi preventivno, a jedna od osnovnih funkcija Luče i jeste preventiva. Vrlo bitno jeste da kažemo da Luču upravo treba preventivno upotrebljavati. Luča dovodi do potpuno jedne naše homeostaze kada smo frekventno otvoreni. Postoje ljudi koji su malo zatvoreni frekventno, koji ne veruju aparati i tako dalje. Na njih Luča možda neće ni delovati. Ali ono što treba reći da i takvi ljudi nisu, pod znacima navoda, izgubljeni slučajevi, nego njima pričom, davanjem informacija, treba ih postepeno energetski otvarati i omogućavati da probaju da shvate da ulazenjem u jednu drugu frekvenciju i energiju mogu da omogući dejstvo vuče, a pre svega i prirode zemlje i svih struktura okolo pozitivno na svoj organizam. Iz tog razloga bih ovaj aparat zaista preporučila ljudima koji se pre svega bore sa nekim zdravstvenim, fizičkim izazovima i problemima, ljudima koji boluju od bolesti od kojih je, nažalost, savremena medicina digla ruke, a sa druge strane bih ga preporučila svim onim ljudima kojima je prevencija važna. Ljude koji sam ja upoznao, ljude koji sam doveo ovde, ljude koji su mi dali njihovo mišljenje kako to deluje na njih, koliko im je pomoglo. Tako da Luča nije samo prevencija i nije samo da leči, nego zapravo spaja ljudi i to je, ja mislim, i suština što bi ja hteo da kažem u vezi Luče i presrećen sam što sam deo ove priče i ove zajednice među pametnim i obrazovanim i normalnim ljudima. Za tih 5 godina postojanja možete li nam nešto reći o početku, o sredini i o trenutnom stanju? Pa kao i svaki, da kažem, početak, imate uvek neke svoje uspone i padove. Međutim, mi smo doživljavali svaki trenutak kao uspeh jer smo shvatali da iz dana u dan sve situacije koje su nam se i dešavali su bile neke naše lekcije i da nam je svaki dan da li osoba ili neki događaj u stvari bila pouka. I bilo je fantastično putovati po Srbiji i istraživati na koji način, kako je najbolje izaći, da kažem, na svetsko globalno tržište. Inače, naši partneri su dr. Predrag Dugalić, Miloš Mitrović i u januaru smo dobili novog partnera, to je Elvis Nikolić. Mi smo se pojavili pre 2 godine na globalnom tržištu, prodajemo preko e-shopa, imamo fantastične rezultate i eto, oduševljeni smo sa svim korisnicima koji nam uzvrate svoje iskustvo, jer u stvari korisnici i jesu naš vetar u leđa. Prvo novo iskustvo, ono koje mi je trebalo. Jer prvi put kad sam razgovarao sa Sandrom i sa Dekijem, meni je bilo onako malo, znaš, čudno na prvu i tako da, čovek, ajde da vidimo i tako dalje i tako dalje. Međutim, kad sam došao u kontakt sa Lučom, jeste osjećaj smirenja. To je prvo.
A onda kasnije sam imao veliki problem, jer nisam mogao da se izborim sa mojim ukućanima da dođem ponovo do nje, zato što su nosili svi. Čerka jedna za koleno, druga za, ne znam, leđa i tako dalje i tako dalje. Ona nije mogla otvori šake uopšte, to skroz bilo zatvoreno, gde su već kako to izgleda. I ja sam došao kod nje, gde ona mene pitala, videla je to da nešto svetli na meni, šta ti to svetli, tako smo ušli u priču. Pa ne znam, će to meni da koristi, rekao Marina, ne znam, da vam škodi u svakom slučaju ne može, možete da probate. Pa kaže, ajde daj mi da probam. Rekao Marina, ajde, ako napravimo jedan eksperiment, pošto upravo radim te istraživanja, ja ću da fotografišem vašu sliku sada, kako izgledaju vaše ruke, i vi je koristite 10 dana, i posle 10 dana mi pošaljite fotografiju i recite mi da li ima nekih promena i kako se generalno vi osjećate. Posle 10 dana ja sam došao kod nje, gde je sa vrata, taj osjećaj nikada neću da zaboravim, znate kada vas neko ugleda i žena se rasplakala. I kako sam prilazio njoj, ona ovako otvorenih šaka pokaže, kaže, Saša, pa pogledaj, i žena počne da plače, kaže, pa ja 27 godina, kaže, ne mogu da otvorim ruke. Svi znamo da postoje moždani talasi, alfa, beta, stanje i drugi. To je stanje uma na osnovu kojeg mi jednostavno funkcionišemo, odnosno naš mozak radi. Kakva je veza između Schumannove rezonance i moždanih talasa? Prosto je neverovatno kad bi ljudi čuli da je veza u stvari Schumannove rezonanse i ljudske moždane aktivnosti skoro identična. Dakle, rađeno je puno eksperimenata i utvrđeno je da sve promene koje se dešavaju u Schumannovoj rezonansi, Schumannova rezonansa nije fiksna u ovom domenu, recimo od 7 do recimo 8-9 Hz, već ona trpi neke promene, male promene, ali sve te promene se indukuju i na moždane talase. Ono što sam primijetio, nakon što sam ju počeo koristiti, je to da sam intuitivno htio stalno i što više i što češće koristiti. S obzirom da sam intuitivna osoba i bavim se intuitivnim radom, to mi je bilo sasvim dostatno da bih ju gotovo stalno i koristio. No primijetio sam i druge benefite, a to je da mi je jednostavnije i lakše kreiran i posao, i jednostavnije i lakše sam dolazio do uspjeha u poslu. Koristim isto tako prilikom meditacija kada jednostavno ode malo previsoko, pa da me onda uzemlji i vrati. Nisam sklon uzemljavanju i zbog prirode posla kojom se bavim, pa mi zbog toga luča vrijedni prijatelj i suputnik koji me malo više drži ovdje na zemlji. Juče, prekjuče, malo pre, neko vas je juče iznervirao, prekjuče ste bili raspoloženi, znači sve su to najsvežija iskustva. Ta iskustva proizvode neke emocije. Te emocije su najsvežije i one se vide kao frekvencija, kao bol. Da vidimo u kakvom stanju energetsko su te naše čakre. Točak, vir energetski, kako one funkcionišu, znate da je svaka vezana za glavnu žlezu s unutrašnjim lučenjem u fizičkom smislu, a u onom nefizičkom to su zapravo energetski centri svesti. Pa ako je korenska čakra ne radi kako treba, ne funkcioniše kako treba, a zato je potrebna upravo energija, zato je potrebno uzemljenje. Onda zapravo dolazi do problema na fizičkom nivou, pošto je odgovorna za nagobrežnu žlezdu, onda je to koštano-zglobni mišićni sistem, onda je to sistem eliminacije tanko-debelo crevo, krvotok, cirkulacija, krvni pritisak, samim tim srce, koža, kosa, nokti, sinusi. Znači, to su organi i sistemi koji vam kažu da nešto ne radite dobro za sebe. Kako luča T8 utiče na auru? Ovdje su prikazane dvije tabele. Prije korištenja aparata luča T8 lijevo i desno poslije korištenja luče T8 u trajanju od 10 minuta. Evo šta je sve primijećeno i kakve ogromne razlike u našem elektromagnetnom polju, u našoj širini aure, u jačini aure, također i u našim energetskim centrima.
Onda smo počeli da širimo naše test uzorke na okruženje, na prijatelje, njihove prijatelje i kako su ljudi počeli da koriste iz trenutka u trenutak, sve veći broj ljudi se javljao da bi volao da koriste, ali takvi su rezultati bili da su svi bili prosto iznenađeni koliko im pomaže u određenim situacijama koje kako svako imao za sebe. Naša ideja nije bila da aparat leči, niti naša ideja je bila da kažemo da aparat leči. Aparat je nešto što uravnotežuje ljudski organizam i to je Schumann i Schumannova rezonancija uopšte dostupna sa takvom informacijom i svako to može da vidi i ostalo. Naša osnovna ideja je bila da aparat može da pomogne čoveku. Svi naši prijatelji po svetu su počeli da se javljaju, počeli da nam šalju informacije, počeli da šalju svoje iskustva i delili sa nama jedan lep moment nečega što se zove da, hvala vam, ovaj aparat stvarno radi, wow, nama ovo stvarno koristi i to nam je mnogo značilo. Stigla Luča do svetskog čuda. Upoznata sam bila pre otprilike 7-8 meseci, samo što u tom trenutku je nisam koristila ispravno. Tako da nisam mogla da osjetim efekat odmah. Tek nakon par meseci, kad sam se srela sa Dejanom i sa Sandrom, kada su mi pojasnili u stvari pravilno korišćenje aparata, kada sam počela koristim, apsolutno sam osjetila jak efekat nakon 5 do 6 dana. Znači, prilikom različitih dnevnih aktivnosti, dok je nosim, osjetim unutrašnji balans kao kada se nalazim u stanju meditacije. Sličan tom osjećaju. Tako da je ono što sad i kad prepričavam nekom, ako želim da pojasnim kakav je to osjećaj, šta mi nudi Luča, to je to. U dnevnim aktivnostima, kada je potpuni haos i kada se dešava sve vrlo dinamično, ja mogu da se usredsredim na sebe mnogo lakše i da budem u svom centru. I upravo je to nešto što je jako korisno za mnoge, zato što im treba uvek neki mir, pomeranje iz gužve, odlazak iz grada da bi osjetili u stvari taj unutrašnji mir, a ovo je nešto što daje sličan efekat, skoro takav efekat koji je potreban, a da ste u okruženju u stvari svakodnevnih nekih svojih dešavanja. Jedan od najznačajnijih sajmova u svijetu je medicinski turizam u Dubaju Expo 2022. Održan 29. januara. Dobili ste poziv za učešće na takvom jednom spektakularnom i veličanstvenom događaju. Molim vas, prenesite nam iskustva. Da, ja bih se zahvalila Privrednoj komori Srbije koja nas je pozvala da učestvujemo. Bilo nas je 54 kompanija i eto imali smo privilegiju da učestvujemo na tako fantastičnom sajmu gde je bilo oko 190 zemalja. Naravno, mi nismo uspeli da obiđemo sve zemlje, ali eto možda nekih 40 do 50 zemalja smo obišli. Svaka čast za naš paviljon Srbije, kako je izgledao i kakve sve usluge su davali na samom, da kažem, paviljonu. Stekli smo mnoga iskustva, upoznali nekoliko fantastičnih kompanija i nadamo se daljoj saradnji sa domaćim kompanijama. To sam koristila sa mojim klijentima, praktikujem Reiki i Luča T8 aparat ako imaju neke tegobe, neke bolove u datom trenutku, znači za 20 minuta te gobe su nestale i to ne samo u tom trenutku, nego sam dobila feedback i dugotrajno. Rado bih preporučila svima Luča T8 aparat ako vole praktične, lepe stvari kao i ja. Ja bih vrlo rado preporučio svakome da ima svoj lični aparat iz prostog razloga što je to jedini način u ovom brzom životu i u današnje vreme, stilu života kakvim živimo, da se vratimo sebi, svojim korenima i da nađemo balans sa samim sobom. Ovaj aparat od srca preporučujem svakome ko se ikada osetio kao da želi da pobegne iz svoje kože, da ode na pusto ostrvo i da se ne vidi nikome nedelju dana, koji nije u 21. veku. Zaista, ovaj aparat je nešto što će svaki put kada ga upalite i kada
mu date nameru, činite se upravo tako osjećate. Najbolje od svega je što ne možete da ga izgubite, zato što ne želite da zaboravite gde ste ga poslednji put stavili, jer ćete mu se vraćati kako ujutru, tako i uveče. Ja ga koristim minimum jednom dnevno, na minimum 15 minuta i zaista ne znam kako ga ranije nisam otkrila. Pala sam nezgodno i stvarno utrnula mi je noga. Pala sam, ali sam tako pala da sam nogu iskrivila i ustala sam, odmah mi se nadula, poplavila i ja sam morala da izađem iz stana jer sam išla na neku prezentaciju. Vratila sam se posle sat vremena, stavila sam hladne obloge i rekla, ja ne znam kako ću sutra da hodam, nisam mogla da stanem. Ja sam stavila 2 luče i 7 puta u toku noći uključila. Moj muž me pitao, si ti spavala noćas? Ja sam rekla ne, ali ja jutros hodam. Jeste ona naduvena, jeste plava, ali ja sam stala i ja hodam i ja ne čopam, zato što sam juče nisam mogla da stanem na nogu. Imao sam neopisivu veliku čast snimati predavanja i seminare najsavremenijeg genetičara 21. vijeka, doktora Petra Garjajeva. I on baš kaže da upravo to što ste vi rekli, da zapravo ćelija je samo dobila informaciju o bolesti i nju na neki način treba podsjetiti, informisati da bi se ona preobrazila. Da li luča T8 zapravo upravo ima taj uticaj na ćeliju i kome je zapravo, pošto ste vi i doktor, kome je zapravo uređaj luča T8 namijenjen? Da li ga mogu koristiti djeca, odrasli ili, eto, da nam više to pojasnite? Pa upravo ta informacija koju ćelija dobija dovodi do poremećaja elektromagnetnih talasa i frekvencije i vibracije na nivou same ćelije. Luča sa svojom frekvencijom samo podsjeća i vraća ćeliju, želi da je vrati na svoju prirodnu frekvenciju, onu frekvenciju koja se nalazi u jednom zdravom stanju dok je ta ćelija bila. Znači, ta jedna interferenca između luče i tih elektromagnetnih talasa neionizujućih koje pruža luča i ćelija koja, kažemo, je u jednom energetskom disbalansu, dovodi do toga da ta ćelija ponovo se na neki način resetuje i vrati, da kažemo, savremenim kompjuterskim jezikom na svoje prirodno podešavanje. Njegovo ime je Rutger Wever. Početkom 60-ih profesor je konstruisao podzemni bunker sa ciljem ispitivanja ljudskog cirkadiurnog ritma, biološkog sata. Rezultati su pokazali zapanjujuće otkrića. Ispod zemlje naravno nemate Schumanovu rezonanciju. Imate samo magnetna polja iz unutra zemlje. Dakle, stavivši ih pod zemlju, počeli su osjećati mučninu. Imati glavobolje, kompletni cirkadiurni ritam je bio narušen, biološki sat je bio narušen. Interesantno je to što kada bi im pustili frekvenciju od 7,8 Hz, sa generatorom magnetnog pulsa simptomi bi odmah nestali. 2011. iznimno otkriće ukazuje na nešto još impresivnije. Da se Schumannova rezonancija može povezati sa samim početkom života. Sav život dolazi od života. Život može egzistirati samo onda gdje je život postojao i prije. Blagodet ili ne znam kako bi to nazvao, sam osjetio odmah i ne razdvajam se od nje. Imao sam u prošloj godini jako težak trenutak gde, tako reći, sam bio ni na nebu ni na zemlji u jednom trenutku, da ne spominjem tačno šta se desilo. Pri mom osvešćenju prvo što sam pitao, pošto sam shvatio da je nije sa mnom luče, jer su sklonili sve sa mene u tom trenutku, ja sam, kad sam otvorio oči, zamolio ih da mi vrate luču, ostalo mi ništa ne treba. Luča, možemo da kažemo, namenjena svima koji hoće, žele, vole da rade na svom zdravlju i svima onima koji u svom organizmu prepoznaju neke početne simptome koji im na fin način ukazuju da se nešto u njihovom organizmu dešava. Upravo je to ona jedna informaciona energetska faza bolesti
I zadatak naš lekara je da upoznamo pacijente kako da bolje shvate svoje telo, da ga bolje upoznaju. I Luča jako puno pomaže da na fizičkom nivou mi pokažemo ljudima da je ključ u nama i da je ključ vratiti se svojoj prirodi, vratiti se svom balansu i našem centru. Tako da nekako sveobuhvatno je jako lep prikaz svega onoga što je možda nevidljivo golim okom. Posebno mladim ljudima i posebno ljudima koji žive u gradu. I nekako ljudima i koji žele da se vrate u prirodi, ali naglašavam ovde ljudima koji žive u velikim gradovima, zato što je apsolutno ta tranzicija svesti i tranzicija u energetskom smislu potrebna. Tehnički rad u radionicama možda je bio i najizazivniji za nas, jer smo najmanje znali oko tehničke izvedbe svega što je trebalo uraditi. Jednostavno dovijali smo se, snalazili smo se, dobijali smo informacije kako smo znali i umeli, konsultovali se sa prijateljima koji su nas upućivali, ali jedno je bila informacija, drugo je bilo sve ono što se dešavalo na terenu. Svaka radionica je nosila neku svoju priču, svaka radionica je nosila moment impresije i percepcije onoga ko je bio sa druge strane i njegovog iskustva. Menjali smo radionice, dolazili smo do boljih, manjih ili većih, kvalitetnijih ili manje kvalitetnih, ali jednostavno naša želja, naša inspiracija je bila mnogo veća od svega i ona je na kraju dovodila do onih najkvalitetnijih ljudi koji u ovom trenutku rade sa nama i koji su deo jednog velikog tima koji trenutno egzistira i koji je doveo čitav projekat do trenutka da imamo finaliziran proizvod. Pošto imate već potvrdu za patentnu tehnologiju i pored drugih sertifikata imate i značajne potvrde korisnika, onih krajnjih korisnika o izuzetnim isceljenjima, oporavcima, ozdravljenjima. Pošto ste visoko cijenjeni direktor ove nevjerovatno napredne kompanije, gdje vidite Luču za 5 godina? Luča, ja verujem da će Luča postati svetski brend, ali ono što mi sada radimo, širimo informaciju. Nama je jako bitno da svaka osoba koja prepozna Luču kao jednu preventivu i mogućnost da otkrije svoj pun potencijal, širi tu informaciju dalje. Mi smo inače napravili jedan krug ambasadora i jako nam je drago što su nas ti naši ambasadori prepoznali i podržavamo sve njihove tehnike, jer tu smo u stvari nekako na obostrano zadovoljstvo, da se međusobno podržavamo, jer kao pojedinac možete mnogo, ali kao zajednica možemo mnogo više da uradimo za svakog od nas, a kao što sam i malo pre rekla, uopšte za ovu našu planetu. Meni je također izuzetno zadovoljstvo, moram prikazati i Luču koju ja neprestano koristim. Ako želite naručiti aparat Luča T8 za sebe i svoju porodicu, na vašem pretraživaču ukucajte Lucha T8. Uđite na njihovu zvaničnu web stranicu i pošto će vam vjerovatno otvoriti sve na engleskom jeziku, vi u gornjem desnom ćošku kliknite na srpski jezik. Pa potom kliknite na Poručite. Odaberite teritoriju za dostavu aparata Luča T8, Srbija, Bosna, Crna Gora. I ovdje će vam pisati koja je cijena aparata, možete dodati jedan ili više komada. Kada odlučite koliko ćete aparata, dodajte u korpu, tu kliknete. Zatim, kada vidite da ste dodali jedan aparat i da je ukupna cijena 300 eura, završite kupovinu klikom na ovo ovdje. Unesite sve vaše podatke za dostavu, a najbitnije od svega i razlog zašto snimamo ovaj video jeste da ostvarite popust na ovaj iznos i to veoma značajan popust. Ukucajte promo kod 08 zlatno doba T8 i kliknite na prihvati. I pogledajte, imat ćete uštedu od 3.500 dinara, odnosno 30 eura.
Kada sve ispunite ovdje podatke, onda kliknite na poručite i uživajte u harmoniji zdravlja.